切把那卡锁好了。你搞，那是你错了。Dogodimo ovde video, šta da radim? Dobar dan i dobrodošli u novi video. Danas se nalazimo u tržnom centru Galerija i došli smo logično da kupujemo, da jedemo, da pijemo, da uživamo, a povod je 14. februar, neki dan zaljubljeni. Doduše, snimam se sam, ali sam tu sa svojom ženom jer nemamo kamermana. A što se tiče samog, da kažeš, odabira ovakvog mesta, odlučili smo se isključivo zato što smo mi u posljednje vreme dosta često počeli da posećujemo upravo tržne centre. I videli smo da ljudi dolaze, provode vreme u tržnom centru, da jedu, kupuju, uživaju i ko zna svašta nešto. Da je sad od bioskopa preko kuglana, pranja automobila, bukvalno imate sve što vam treba. Samim tim mi smo odlučili da testiramo hranu, logično. I ćemo da kupimo nešto lepo za 14. februar moje ženi i nešto lepo mom sinu za poklon. Tako da ostanite uz video, nadam se da ćete da uživate. Eto. Ha? Mene ko jebe? Ajde. Moraš biti agilna žena, počeli smo da treniramo. Uska haljina mi do kolena, tvoje ruke preko ramena. Ajde. U suštini, u svakom tržnom centru imate brdo tih fast foodova, od McDonald'sa, KFC-a i slične stvari. Gledat ćemo, probamo sve. Pa, ko živ, ko mrtav. Danas je cheat day. Ovo je ko u Matrixu, evo. Može, bat. Ouu, svaka čast, svaka čast. Ti u klipu? Hoćete, bat. Ka, šta je ovo, ajde. Pozdrav za klip, ljudi. Odma, može. Opa, jao, sjebo se. X. To kad dođete u tržni centar Galerija, 10.000 koraka vam je zagarantovano. Sa naše desne strane možda vidite leteće ribice. Ženo, je to ribice? Nek' šta jesu? Meni deluju na ribe. Ima plavih, ima zelenih, ima šućmurastih. Sa naše leve strane možda vidite neke lepe tri tete koje leže jedna na drugoj. I gledaj u mene. Sa naše desne strane možda vidite modernu kantu za đubre, otpadište, otpad, waste, papir i flaša. Beograđani moderni, je. Fino izgleda. Nema prašine, pohvala, drvo. Čarapice. Hoćemo da uđemo, ovdje kupimo srce. Mora biti uspravljen. Dobar dan. Ništa, dobro. Izvinjam se, je li ovo srce na prodaj ili samo kao ukras? Samo ukras. Jel bi mogli da ga pozavimo pa ćemo ga vratiti dan zaljubljeni pa da... A vratit ćemo? Treba mi za snimak. Vratit ćemo se, obavezno ćemo vratiti. Vratit ćemo! Jeste možda, jeste imali pauzu za ručak da vam donesemo nešto lepo iz McDonald'sa? Ne može? Šta hoćete? Slatko? A vi ćete slano. Jel može i slano i slatko uzmemo? Shake, na primjer, i nešto. Može. Dogovoreno. Sad se nikad ne vratimo, ej. To je tamo za dan zaljubljene. Jeste zaljubljene? Jeste, onda super. Ajmo, ženo. Tako. Sad nas niko neće primijetiti. Vidiš što imaju lepu terasu. Imate pogled na Huawei. Uuu, naočare da kupimo. Furla, Gucci. Jel ima Ray-Ban? Jel imate Ray-Ban? Ne. Hvala. Kakve su to naočare, nemaju Ray-Ban. Ono što je Adidas za odeću, to su Ray-Ban za naočare. Inače, negde oko 11 ujutru, tako da nema nešto puno u galeriji, nadam se da nas razumete zašto smo došli kad nema puno ljudi. Da možemo opušteno da se šetamo i da ne snimamo nešto previše private. Ali mogu vam reći da jako lepo izgleda. Kad sam bio sa Bibijem nisam imao priliku da se šetkam nešto mnogo i da vidim, ali mnogo fino izgleda. Jedino što je velika, baš je velika. Ko voli, nek izvoli.
Ja ovo radim samo zbog vas i zbog moje žene. Vidi fotelje za masažu. Koliko novac? Ovdje ubaciti novac. Ajde, to ćemo kasnije kad jedem pa da odmorim. Ja ne znam šta bi mogli da kupimo Bibiju i tebi. Možda neku odeću, a? Šta misliš? Ju! Pa možda tu! Ajde, ako insistira ženo. Jao! Dobar dan i sretan dan, zaljubljeni. E, ako ste zaljubljeni, to je pošteno. I ja sam zaljubljen, vidiš. Imam srce oko glave, ali to je sve ovaj, kako se zove, AI, generisano. Pošteno skroz od njih. Ženo, gdje je ženski deo? Evo ga za sina, vidi ovo. Za sina moga. Vidi. A to je žensko jebote, stani. To je žensko. Hajde kupim nešto. Možda je mogu i tata nešto se počasti, a? A sav sam u crno, treba mi nešto svetlo. Šorci je. Treba će mi bijeli šorc. Inače, ovo je sve muško. Zamisli da ja obučem ovo da nosim, a? Kao PMP. Šorc, a? Da. Ha? Tako ti probaš. Da. Ne, ne, to je taj moderni. Da. Ajde da vidimo za njega nešto. Ili da za njega ne prikazujemo uopšte. Ajde tebi da vidim. Njemu će mu biti iznenađenje, jer ako on bude video video, onda mu neće biti iznenađenje, treba uskoro dodajem do njega, tako da ono što budemo kupili sinu ćemo da vam prikažemo kod njega u snimku. Pošteno. A da im sad za ženu nešto. Belo ćeš crnu. Nemaš baš nešto za žensko, ali ovo je žensko. Hoćeš klasičnu crnu, a? L, M. Tako ja budem kad malo, tako znaš, ono je veliko. U kom smislu? Mali znak. Mali. Ženo, što veći znak, to bolje. Veruj mi. Evo. Hvala ti puno. Ne, ne, okej. Okay. Ćao. Što se tiče same kupovine, završili smo. Žena je neodlučna i nije ništa našla za sebe, ali uzeli smo za Bibija i uzeli smo za mene šorc. To što smo uzeli za Bibija će da vam prikažemo u narednom snimku, odnosno kad budemo snimali sa njim. Ostanite uz video, idemo dalje. Znači, pratim ti svaki klip. Lagano, samo like. Opa, Laguna ima da se pije piće. Zamisli, uzmiš knjigu da čitaš i piješ piće. Dobar dan i sretan rad. Dobar dan, jeste sretan baš i nije. Zašto? Robert Kostar. Zašto? Kako možemo ti pomogu da ti popravimo dan? Ha? Ženo, za kojom si knjigom? Znači imamo klasici, moderni klasici, savremena književnost, trileri, drame, drame i ljubavni romani. Bajke. Bajke? A ljubavni neki roman, šta? Ljubavni imam kući, ljubavni roman. Dobro, tvoj život i ljubavni roman. Šta hoćeš onda, bajke? Sebični džin. Šta je? Knjiga za decu, šta? Ne, ja to neću tako knjiga. Toga, e, to. Toka mi spremiš doručak, daj. Daj. Samo vađušku. E. Popa. Popa neki, šta? Opa. Izabrali smo malog princa i otac. Bogati otac i siromašni sin. Ne, bogati otac i siromašni otac. Ovo je jedna kartica za popust. Inače, mi imamo karticu za popust u Laguni, ako niste znali, mi redovno čitamo. Hoćete kesu? Hoćemo kesu. Koliko novaca? Magazin, nedeljnik, možda? Ne. 3044. Evo ga ovako. Hvala ti puno, evo ti ženo kartica. Hvala ti puno, ne treba. Ćao. Što se tiče umetnosti i književnosti, za ovaj video je dovoljno. Znači, ženin poklon za 14. februar neće žena ništa, da kažeš, od odeće, nego hoće malog princa. A što se tiče mene, ja sam čovjek biznismen, bogati otac, siromašni otac, kaže, ne radite za novac, nego neka novac radi za vas.
Sa tom floskulom nastavljamo dalje, idemo da jedemo. Slika. Može, bato. Evo, može. Ali jedna. Jedna. E, to je već tri, a? Jedna pojeta. Ajde, ajde, ajde. Može, može. Lagano, hvala što gledate, momci. Ćao. Kebab, giros, pasta. Možda nešto zanimljivo da uzim, a? Ovo je kinesko. Zanimljivo su obučeni, ajde. Dobar dan i sretan rad. Šta ima lepo kod vas da se jede? Pa šta to znači? To su vam piličane nuke, u zlatastu pikantnu sosu. I samo to, meso? Piletina, svinjetina, junetina i morski plodovi, lososa i kapra. Ženo, hoćeš morske plodove? Ima ti se povrće. Pa, ja bi piletinu. Ona bi piletinu, ja bi svinjetinu. Ona će srednju porciju, ako ima, ja ću veliku. Ne, sve su iste. Sve su iste, dobro. 370 grama. Dobro. Nešto za piće? Za piće, ništa. 1700. Koliko? 1700. Evo ga, ovako 2000 u redu je. No. Vidjet ćemo, s obzirom na cenu, jaka cena, znači velika su očekivanja. Broj 11. Blagodarim. 1700. Hvala. Mi ćemo za to vreme da prošetamo, da vidimo šta još ima. Ne vidim da ima nešto da se sedne u ovom restoranu, znači možemo da ih hoćemo. Znači, sve zajedno. Znači, ovo je jedan veliki restoran sa više ponuda, ako možemo tako da kažem. Rekao čovjek desetak minuta. Ovamo mi miriši svašta nešto. Ono su palačinke. Dobar dan i sretan rad. Jel bi mogla neka preporuka za uzimanje? Preporuka, burger broj 2, Gangsta Paradise, burger broj 6, imate smash burgera sa ove strane sa... A šta je ovo brisket burger? To su komadi inačeg mesa, znači to nije burger, nego su komadi. Baš su komadi? Da. Odlično, daćeš taj brisket, jedan, i koji si rekao, dvojku ili šesticu? Gde ima više mesa? Mesa je ista gramaž od burgera, ali po prilozima je lepši broj 2. Ajmo onda dvojku. Za koliko će vremena biti to gotovo? Možda... Ne želim ništa. Samo dva burgera. Samo dva burgera. Da li to možete dodatak jaja, burger? Ne. Kako da budu pečeni? Srednje. Neko piće za vas? Ne. Komplet možda? Ne. 1200. Evo ga, 2000 u redu je. Hvala. 7-8 minuta. Hvala. Ajmo dalje. Znači, devojčici ćemo McDonald's, kao što smo rekli. Naručili smo burgere. I naručili smo nešto što ne znamo šta je. I sad idemo, na primer, sendviče. To bi otprilike bilo to. Ili giros. Ajde, sendvič. Kaže, love sendvič. Ljubavni sendvič, tamo dan zaljubljeni. I mi imamo srce. Poštovanje. Poštovanje. Kakve sendviče nudite? Rade, za tebe kako hoćeš. Napravi mi najbolji sendvič što znaš i što umeš. Za koliko može otprilike da bude i koliko će da košta? Ajde, kažemo 5 minuta. Sam mi reci otprilike... Pršutu, soj vrat, kule, šta više, sve. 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 Ja ću ti napraviti. Znači, hoću najbrutalniji sendvič koji si ikad napravio u životu. Najbrutalniji, čili, ljuto, voliš sve. Može, ljuto, a od priloga... Doćemo posle, doći na 3-4 minuta. Može. Sve smo se dogovorili. E, hoćeš odmah da mi naplatiš da znaš da ću da se vratim ili ćeš kasnije? Pa posle. Ajde, važi. Dogovorili smo se s majstorom, ajmo na Pai Tai. Piletina, svinjetina, što piće mi uške sam veći. Dobro. Mali, srednji, veći. Uzeli smo svega. Hvala vam. Možemo sedemo gde god, je li tako? Hvala. Malo smo napravili smeštaj i razmeštaj, ali svakako to je da vam prikažemo što bolje možemo. Ako se ne varam, ovo je svinjetina, a ovo je piletina. Bukvalno isto izgleda, a skupo je kao otrov. Računi su mi na učeniku, ja ću ovdje dokačim, ali mislim da je ova dva jela izašlo 1700 dinara, ako se ne varam. Porcija je onako, ajde kažeš, pun tanjir, od gorima nekog lešnika, ako se ne varam, imamo limetu, to ćemo da iscedimo, jer verovatno tako treba. I ovdje imamo limetu, znači na istim princip, samo je razlika u mesu, vruće, puši se. Puno testa, znači na neki način kineska kuhinja, tajlandska, ko zna. Thai
To je vam vjerovatno. Lijepo. Ima mesa. Puno testa. Sigurno možda se najedete. Da li vredi 800-900 dinara? Ne znam. To procenite vi. Mislim da nema potrebe da probavam piletinu. Ali ajde malo ću. Da. Isti princip, isto sve. Mislim da u jednom drugom ima jaje. Kikiriki. Meso. Neki sos i testo. I to vam je to. Zanimljiva priča. Mislim da je skupo, ali ukusno i lepo. I vruće je. Znači, i zdravije je sigurno nego neki običan fast food. Ako mogu tako da kažem. Ženo, molim te, slobodno. Ti jedi, pa ćemo lagano da sačekamo burger. Ili ću otići ja sa kamerom svakako i sendvič, tako da vi ostanite uz video. Dok žena jede, ja svakako idem pokupim burger i da pokupim sendvič. Je li gotovo, majster, burger? Sprema se, odlično. Recimo, od kad posluje ovaj burger? Ili imaš negdje u gradu ili kako? 21. Ili ima samo ovdje ili još negdje u gradu? Super. Burger još uvijek nije gotov, svakako, rekao je čovjek 7-8 minuta, prošlo je 13. Alo, vrem da imam sandvič. Majstor rekao za 5 minuta. Da li ga je završio? Jesi ga završio, a? To je to. Stavio sam sa što vidjet ćeš. Odlično. Šta preporučuš od priloga? Ja volim krastavac i pavlaku i eventualno caziki. Može. Jel, može, a uz to, a? Ne znam šta si iskombinovao, ali... Vidjet ćeš, probat ćeš. Dimljeni kaštavac, ja sam stavio obično, ćeš i dimljeni. Može. Ne, mora se, radi. Može stavi, neki ide život. Ma da. Neki ide život. Ma da. Jel se to sad greje ili kako? Da, da, to se tostira, sad hoćeš više za pečenje. Može, za peci ga lepo. Hoću. Idemo po burger. Treća sreća. Pa ti burazeru reče već 16. put 2-3 minuta. Pošteno. Jel nije stavio ili sad? To nemoj ga ubrzavati, ej. Kako jeste, tako je. Ništa, ajmo na sendvič. Što se tiče usluge, najbrže su bili ovi Tajpad. Znači, oni imaju bukvalno sve pripremljeno i samo testo i onda su nabacali meso, ugreli i to je to. Sendvič pretpostavljam da se greje. A najsporiji su burgeri. Jebi ga, ali njima možda ne treba najviše. Mada s obzirom da je na medium, jedno 2-3 minuta da se poklopi, a nema nešto ljudi, ne znam šta se dešava. Koliko sam skrivio, majstor? 960. Evo, bato, za tebe i uslugu 2000 u redu je. Jel pošteno? E, hvala ti puno. Pozdravljam, čao. Sendva je gotova. Sendvič izašao 1000 dinara. Evo me, bato, tamo zvonce. Blagodarim. Neko, neko, to sve podrazumijeva. Možda mi ta dva burgera staviš ovdje? E, hvala ti puno. Hvala. Ženo, izvoli. Jesi najela se? Kako ti se čini? Jesi zadovoljna? Nisi? Pa zanimljivo, nije sad nešto vau, wow, ali ono, meso kao meso, meni ovdje bilo dobro. E, jebe mu, mater. Kikiriki ti smeta, a? Računat ćemo kasnije, da nam se ne bi ohladilo. Prvo ćemo sendvič. On je bio prvi gotov. Ovo ćemo staviti malo sa strane. Lepo pakovanje burgera, svakako vidi, imaju nalepnicu. Burger bata je. Što se tiče sendviča. Aluminijum je odole. U kartonu. Sam sendvič je zapečen na tosteru. Imamo sira. Imamo dimljenog sira. Imamo priloga. Što se tiče svega. Stavio je suvi vrat, slanina, pršuta i to je to. Hvala.
bogato je stavljena. S tim, šta je po meni greška? Ne može donja strana da bude suva. Ima dosta priloga. Ok, sve. To ne zameram ništa. Ali ova količina priloga prosto ne može na suvu kiflu da ide. Tako da je treba staviti ovde nečega i ovde nečega, pa bi bilo mnogo bolje. A što se tiče priloga, nisu ugrijali uopšte. Samo je kifla ugrijana, sir se nije topio. Ali ga ima. Da. Znači, ako bi trebao da jedem sendvič poput ovoga, gornja kifla, bukvalno, nam služi samo da popunite stomak. Nema nikakvog ukusa. Ali kifla, ako... Ne mogu kažem da je najbolja, ali dobra je. Ja kažem za kiflu sedmica, za punjenje samih priloga, jaka devetka. I kvalitet samih priloga, jaka devetka. Punjenje zaslužuje maksimalnu ocenu. I sama količina. Znači što je probaš? Da bi me razumeli šta vam pričam, znači bukvalno, evo ga, ovako bi to izgledalo kad bi ga ja napravio. Mora biti od gori od dole. Generalno, takva je situacija u Meku. Dole vam stave suvu zemičku, gore natrpaju sve i svašta, brate stavi od dole da bude malo sočnije. Može i to stvar ukusa. Kvalitet je tu, količina je tu, samo malo još nekih finesa i odlično. I možda malo bolja kifla. Burger. Nije prošlo ne znam koliko vremena, nešto mi sama zemička ne deluje vruće. Dobro. Prilozi su tu, deluju jako masno. Samo meso, ovo je brisket. Znači, deluje da ga ima, ne kao na slici, ali deluje da ga ima i jebi ga, burgeri su, da kažeš, musava hrana, tako da, malo ću da su musa. Zemička ni podgrijana ni dobra, jebi ga. Meso je jako ukusno. Apelujem na ljude koji se bave ovim poslom, najmanja stavka vam je zemička, uložite u nju. Isto kao što meni, najmanja stavka salveta pa sam usao. Jebi ga. Ja poslušam ženu, pa se obrišem. Ali, velika pohvala za kvalitet i ukus ovog mesa. Iskreno kažem, junetina je jako sočna. I top. I ima je. Ne može čovjek da kaže da je nema. Ima i sira, i luka. Baš nabacano svega. A ja imam viljuš klasan. Stvarno sam. Mogu boc boc. Ali sad okej. Okay. Oće prošli junetinu, baš je dobro. Sigurno. Od svega što sam do sad probao, ovo meso mi je najukusnije. Znači, odlična ideja, odlična kombinacija priloga, dovoljno svega. Zemička ocena 5. Punjenje ocena 9,5. Lepo začinjeno, ništa napadno. Sasvim dovoljno sočno, puno salate. E, sad ovaj. Ista priča za lepinju, do duše. Ovo su kao malo podgrejali, ili je drugačije? Ha? Deluje da je ista. A ovo kod je svežija, vidi, ovo se ne raspada, vidi. Svakako, burger. Jedno parče mesa,
cheddar sir je bio ovde. I i od dole još sira. Dole lepo krastavaca i odgovorio dole lepo namazano i sočno kao i prošli. I opet kažem, deluje mi da je drugačija lepinja ili je svežina drugačija ili se nešto dešava ili zato što je tostirano. Meso je rečeno na medium, bukvalno je skroz ispečeno i jako je tanko. Znači, ako su burgeri kao burgeri i ako se prodaju kao takvi, ovo meso mora biti mnogo lepše pečeno. Vidi. Možda zato što je tanko. Suvo. Svi prilozi od gore i čedar i ovo dole je okej. Ali uopšte nisam zadovoljan sa pljeskavicom, s burgerom. Jebi ga. Ne znam šta da kažem. Malo mi je glupo. Sve sam rastvorio. Slavnica je lepo pečena, dosta suva. Meso mora biti manje pečeno ili da je deblje i treba ga biti više. Tako da jebi ga. Mislim da sam sve rekao. Najzadovoljniji od svega jesam sa punjenjem onog brisketa, onom junetinom i punjenjem samog sendviča. Što se tiče ove kombinacije, kineski ili šta je već, meni je lepo meso. Svakako ima jaje, ima luka, ima svega lepo začinjeno. Ko voli paste i testenine, mislim da je okej priča skroz, ali je skupo. Što se tiče cene sendviča, to ćemo da pročitamo i sve ostalo, sendvič izašao 960 dinara. Znači ima tu priloga koji se naplaćuje posebno i sve, na primjer, slanina je 120 dinara, pečenica je 90, kačkavalj je 90, baza je 220, caziki se naplaćuje 60 dinara, suvi vrat 110, pršut 150 i dimljeni kačkavalj 120 dinara. Kad se sve spoji u jedno, ok je skroz. Znači sama količina i sve, cijena je dosta jača, ali su uzmili sve, uzeli smo svega. Jedina moja zamjerka jeste ta donja lepinja koja treba da se namaže i kvalitet same lepinje. Oko ovih burgera, nažalost, s obzirom sam probao više burgera na više mesta, mislim da je ovo ispod proseka, najiskrenije, celokupna ponuda, sem ovog brisketa koji mi se jako svidao. Znači, samo to meso mi je top priča i odlično napravljeno i to je nešto što bi ja rekao. Da, što se tiče ostalih cena, jebote, ali mi je zajebano kad svako izmastim, onda ne mogu nigde se diram. Vidio, sad sam se isprljao. Što se tiče ostali cena, sve smo sačuvali, tako da se ne brinete. 1890 dinara su bila dva burgera, brisket je bio 995, a Gangsta Paradise 895. A što se tiče Mai Tai-a, 820 i 895, ukupno daju 1715. Tako da, ako ste šestočlana porodica i došli ste u tržni centar, jedno 50 evra vam treba bez pića da jedete, ne da se najedete. Tako da eto, opet kažem, ko voli nek izvoli, mi nastavljamo dalje. Ostanite uz video. Da li mogu da uđem? Šta misliš? Možda mogu da uđem, ali teško da ću da izađem. Ne mogu da ti radiš, to za decu. Ooooo. Take a picture. To je vozio Schumacher. Samo ne ti, sluga dva, sunce mamino i vonka. Nadam se da vas nešto zainteresuje od toga. Ako nije, vi nemojte gledati filmove. Skinite sa torrenta. Ja vidi ona moderna, jebote ku filmovima. Taman ispred tebe. Dobar dan. Ja sme da se sedne, da se testira. Na koliko je baš dareno? Ja imam 130 kg, može? Dobro.
Boga mi. Je li ovo koža? Važeno. Mislim, čaj. Apple, ne ustaje se tako teško, s obzirom kako je niska. Koliko novaca? 51, trenutno to je akcijska koža. To je s akcijom. Da. A ima neka druga boja? Birate boje. A to je drugi model? Aha, biram boju. Jesu sve iste cene ili... Jasno. Hvala vam puno. Malo mi je skupo, ali možda jednog dana. Ali mnogo je dobro i mnogo vam je lep namještaj. I ogledalo vam je lepo. Jesi ogledalo prodaje ili samo izloženo? A ćebe? Ne prodaje se. Pa ja bi... 135.000 je ovo. Pa šta lepo, ko kašmir je ovo. Novac ne čini sreću, ali vam novac čini da vam bude udobnije na dupetu. Svako dobro. Odlično. Ko je, kako zove salon? Dallas, eto. Dallas Group. Odlični su nameštaji, verovatno su i dosta kvalitetni i odlično sudobni, ali mi trenutno nemamo novaca za ovako nešto. Možda jednog dana. Fotelja je 50.000, a onaj trosed je 130.000. Di si, Bucko? Di si? Ej, di si? Kako si? Joj, si lepi. Joj, si lepi. Di si? Di si? Po kome si pobego? Di je gazda? Tu je gazda. Pozdravljamo. O, kucko, tamo za fortunu. To vam inače staffordski bull terrier. Da testiramo neki krevet ženo, a? Ne znam da li smemo. Dobar dan. Teta da vam se nasmijela, možda sam mogu da testiram. Mislim, da, oženjen sam, izvinjam se. Evo ga McDonald's, tamo smo krenuli. Da se bleji, a? Odlično. Da. Pozdravljeni ste. Evo da čemu, čao. Pozdrav za klinca. Asia Food, restoran, levo. Konnichiwa. Ne radi. Jebo Kineza kad ne radi. Što se tiče menija, imate svega i svačega. Koji u kineskim restoranima? A brate, nije mi na redu i na programu, ne mogu. Drugom prilikom. Slušam šta imate u ponudi. Ajde na brzaka, šta je najbolje? Šta, teletina na gvozdenoj ploči. Sečuan piletina, sečuan teletina, gambori, pohovani, tempura gambori. Je li ima ona skupa govedina što se masire, što se pušta mocar? Normalno. Koliko brate. Novaca košta? Ajde vam pokažem VIP. Ajde. Dobro. I? Dođu ljudi, ovo vrti? Da, opa. Imamo automatski. Se uključi. Dobro, ti onda poslažeš hranu, ja sedim ovdje i kako ono ide, ja sam stavljam u usta. Evo može da se uzme za jednu osobu ili mora ovoliko da bude osoba? Pa trebalo bi malo više ljudi, imamo ovu malu salu koja je tipa od 6... Jel na isti način? Isto. Je li ovo restoran samo u ovom tržnom centru ili ima negde po gradu? Po gradu su fast foodovi, a ovdje je sad baš restoran. Od kada radite? Pa tri godine u stvari. Tri godine? To od kada je otvoreno na galeriji. Da. Super. Ju, ali brutalno. To je generacija Ming 6. Talas. Posljednji samuraj. Posljednji samuraj, da. E, ali inače ne radi vam onaj robot napolju, čisto da znaš. Ne radi robot, pre 3 godine smo ga uvezli, rekli su da je brz, ali su nas slagali. I onda smo ih izbacili iz uplata. Ne, uopšte ne rade. Da. Jesu na prodaju. Još nismo napredovali toliko da zamene to tako. Što se tiče samog Asia Fooda, završili smo. Nadam se da ste uživali. Što se tiče ovog restorana, malo smo vam snimili, malo ste imali prilike da ga vidite i zahvaljujemo se mladom dečku koji nam je ustupio njegov glas kako bi vam što lepše izgledao upravo taj restoran. Idemo u Mek da uzemo tetama nešto da pojedu, da ih počastimo za ovo lepo srce i da uzem meni nešto da pojedem i da se počastim i možda moja ljubav nešto da pojede, možda filet of fish ili nešto dobro. Ajmo dalje. Šta misliš, ženo, koliko mi treba balona da poletim, a? Jedno 1000. McDonald's. Velcome. Ovdje se ulazi. Hamburger, cheeseburger, dupli cheeseburger, McChicken, Big Mac, triple cheese,
Dobar dan, poštovanje. Jel bi mogla tri triple cheese-a i dva šejka od vanile. Su rekli vanila? Pa oni su htjeli nešto slatko. Da, dva šejka od vanile. Veća ili manja? Veća. Jel mogu ti da budu ova dva tripla u obroku? Da ide pomfret s njima? Može. To mi stavi i što se tiče deserta, dva McFlurija sa ekstra toppingom od karamele. Što se tiče same ponude, mislim da svi znate kakva je ponuda u McDonald'su. A ako želite, mogu jedan put dođu u Mac i da naručim bukvalno sve sa menija, pa da jedem. A mislim da možda vidite da što se tiče samih ljudi, kao što sam i rekao, ima najviše ovde. Zbog čega je to tako, ne znam, ali sigurno najpopularniji, tako da je možda zbog toga. 3180. Koliko? 3180. Evo ga, 4 reda je. Ne, ne treba kusur, samo mi daj račun. Ne, moramo da vam dam kusur. A ne možeš da zadržiš? Ne. Zašto? Pa tako. E, možeš staviš u džep? Stavite vi ovde. Gde? Ovde? Može. Samo sačekaj da vaš broj. Sačekat ću. Tri kašičice, čašu vode. Voda. Hvala ti puno. Čekamo na ekranu broj 92. 3180 dinara. Mini pomfrit, Coca-Cola, dve smo dobili i sos gratis, to ide u obrok. Dupli, triple obrok jeste 1860 ili 930 po jednom. Fluri karamela, jedan je 300, dva su 600, još karamele je 90 plus 90, 80 i jedan triple cheese je 540 dinara. Triple cheese kao triple cheese je po meni jedna od najboljih, da kaže, stavki u McDonald'su i najukusniji, ali isto tako zameram donji deo zemičke, ali svakako ćemo to da probam i da prikažem. Ostanite uz video, čekamo naš broj, a naš broj je 0.92. Ajmo napolj, malo se oladimo. Ovo je za tete, opa. A ovo što je dole, to je za mene. Jao, što se tiče triple cheese-a, ako se ne varam, on sam košta 560 dinara. Bez pomfrita, bez obroka, bez ičega. Sama veličina, eto. Što se tiče mesa, tri mesa, tri sira, kečap, senf i krastavci. Donja zemička, klasično, suvo. Tako da, generalno, prijatno. Možda priča ko šta hoće, zaključio sa mnom, koji nisam ljubitelj McDonald'sa, ali sam da kažeš cheeseburger vraća u detinjstvo. Jer svi mi smo jedan put ili više puta posjećivali McDonald's kao mali, ili smo željeli, plakali pa su nam dali. Uvijek je isti. Isti ukus mesa, isti ukus zemičke. Koja je uvek lepa i sveža. Krastavci, kečap, senf. Ne znam. Nisam pobornik, nisam ljubitelj, ali nekako volim da se vratim u detinjstvo. I to zadovoljstvo košta 560 dinara. I mislim da je ovo najrealnija i najbolja ponuda što se tiče Meka. Ne bi više trošim reči za sam Mek, daću savet, iako me neće nikad poslušati, ali prosto stavite makar malo majoneza ili nečega dole, da ova donja zemička ne bude suva. Lepo je kad se zagrize, da sve bude sočno i lepo, jer čemu poenta samo hleba, sem da vam napuni malo više stomak. Idemo tetama da odnesemo njihov zasluženi poklon koji su mi pozajmili ovo srce. Vi ostanite još kratko uz video ako to želite da vidite, a ako ne, ja vam želim svako dobro, budite mi dobri, budite mi pozdravljeni, uživajte u vašim životima, uživajte sa svojom voljenom osobom, šetajte, putujte, jedite, častite se, veselite se i smejte se. Svako dobro vam želim. Ćao! Ostanite još malo uz video. Kao što smo i obećali, idemo da vratimo srce.
i da damo poklon. Izvolite. Hvala puno. Nema na čemu. Uživajte i prijatno, hvala vam na srcu. Opušteno, puno ste nam pomogli. Evo, vratit ćemo gode. Pozdrav. Malo smo ga ostavili dužeg, ali nema veze, tamo da ne bude sve na istoj visini. Ćao.